Predstava Stand-up Serbije Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra Niš osvojila je 10 nagrada na 2 festivala, 5 na festivalu Akademskih pozorišta Srbije i još toliko na festivalu novih teatarskih formi. Na oba festivala komad Stand-up Serbije je dobio prvu nagradu za najbolju predstavu u celini. U obrazloženju žirija stoji da je nagrada pripala Niškom pozorištu zbog celovitosti predstave, glumačke igre, stilske ujednačenosti, doslednog sprovođenja rediteljskog postupka i originalnog korišćenja satirične zmajeve poezije u formi kabareja. Moje je stvarno veliko zadovoljstvo što eto, Studentski kulturni centar je poslao mojom kolegu Milošu Uniću i meni u Novi Sad na 7 dana. I u sklopu tih 7 dana mi smo imali određene glumačke radionice i ujedno u tih 7 dana igrali smo predstave. 2 puta smo igrali ovu našu predstavu Stand Up Serbije, jednom u Smederevskoj Palanci, a drugi put u Novom Sadu. Znači 2 festivala su u pitanju. Ono što je nas fasciniralo jeste, mi smo tu došli da odigramo predstavu, naravno da damo sve od sebe kao što se uvijek i trudimo. Ovoga puta je sve to bilo jače i intenzivnije, pre svega zato što smo kolega Unić i ja jurili za voz, pa nam on pobegne, pa jurimo za sledeći, pa za autobus, pa je to bilo onako... Zbog toga je bilo bolje, misliš? Mislim da jeste, jednim delom čak i zbog toga bilo bolje, jer mi smo stigli u Smederevsku Palanku bukvalno pola sata pred početka predstave i onda je reditelj rekao, ajde odmah kostim i ajde odmah sve na scenu. I tako smo krenuli i valjda iz tog nekog umora izvukli smo to iz nas onako hrabro i eto, mislim, ne kažem naravno kolektiv je u pitanju, to je najbitnije i stiže nam vest u subotu uveče, onako Unić i ja u Novom Sadu sedimo, predivno nam je, stiže nam vest, 5 nagrada na festivalu u Smederevskoj Palanci. Za nas je to, znači mi smo onako počeli da skačemo, da se grlimo u sobi, da vrištimo, da prosto ne znamo kako šta. Srčka. Srčka, što bismo mi rekli srčka. I eto, 5 nagrada, pre svega za moju koleginicu Emiliju Milošević, koja je proglašena glumicom večeri na festivalu u Smederevskoj Palanci, zatim za mog kolegu Miloša Unića, koji je proglašen glumcem, glumcem festivala. Da, izvinite. Ne, hvala, ovo je zapravo bilo jako dobro. Miloš Unić je proglašen glumcem festivala u Novom Sadu, ja sam se malo onako ne možemo više od tih nagrada. Marijana oduševljeno priča o Grand Prix-u, a to su bila 2 Grand Prix-a, ne jedan. Upravo 2 Grand Prix-a, festival za festivalom, održano samo 2 dana, bukvalno, imali smo samo dan pauze između 2 festivala, odigrali smo nekako, ja sam siguran, na veoma visokom nivou, i 2 Grand Prix-a, bukvalno pobediti na oba festivala i biti proglašen za najbolju predstavu, za najbolji ansambl na oba festivala je zaista jedna privilegija i čast, a posebno nekako u Novom Sadu, s obzirom da stand-up Serbije je pisana po tekstu Čika Jove Zmaja, koji je Novosađanin, čija bista stoji u centru Novog Sada, kao da konstantno pominje na neke stvari, a onda kada smo se mi zadesili u Novom Sadu i kada smo ja i nadam se i moje kolege pričali smo o tome, osjećali smo jednu vrstu pritiska, jednog moralnog pritiska s obzirom da smo Čika Jovina deca i Čika Jovini vesnici svega onoga što on radio i pričao, a onda biti priznat u njegovom gradu, mi Nišlije i mi mladi, je zaista velika privilegija i osvojiti 2 Grand Prix-a pored niza nagrada, da se razumemo, osvojili smo ukupno 10 nagrada u samo 2 dana. Mi smo samo hteli da pokažemo ljudima da deca odavde mogu lepo da pričaju i da imaju dužine i da imaju silazne akcente i da im uzlazni akcenti budu na mestu na kom treba da budu i da jednostavno pokažemo jednu raznolikost i jedan šarm koji mi sa juga nosimo. I mislim da smo uspeli, ovo nije uspeh samo za kulturni život ovde, ovo je uspeh za sve one ljude koji smatraju da ovde postoji kadar i da postoje ljudi koji rade, koji se trude i kojima je bitno. I da mogu ova deca odavde da pokažu negde da vrede. Tako da ovo je veliki uspeh za sve, za grad. Ja se izvinjavam, samo ću reći, nadovezat ću se na Mladenove reči i preneću reči predsednice žirija iz Novog Sada, Gordane Đurđević-Dimić, koja je nekako veličina, takva jedna veličina glumačka u Novom Sadu i neko ko ima potpuno poštovanje gde god se ona kretala, šta god radila u životu.
kada nam je dodelila, pazite, mi smo u Novom Sadu dobili dopisanu nagradu za glumačku adaptaciju poezije. Znači, na licu mesta osmišljena nagrada. Na licu mesta osmišljena nagrada i sa rečima Gordane Đurđević-Dimić, koja je prvo imala dubok naklon ka nama, a onda je rekla da pozdravimo sve u Nišu i da je Čikajova jako, nada se, ponosa na nas, jer smo uradili jednu fenomenalnu stvar i da smo beskrajno talentovani, vedri i srećni i puni ljubavi, to se vidi na sceni i mi to pokazujemo iz dan u dan i jednostavno nam se zahvalila za sve ono što je videla. Ovo su naša deca, Niška, koju smo, želeći da porazgovaramo o osvojenim nagradama, zatekli na probi nove predstave koja će biti iznenađenje, pune entuzijazma, radosti, smeha i umeća da naprave ono što žele, u što ne sumnjamo, jer 10 osvojenih nagrada je i tekakav motiv da u sledećoj predstavi budu još bolji, što praktično znači da će morati da prevaziđu sebe.